E da, nastavljamo naš jutarnji program, nastavljamo naše dnevno prelistavanje, ali možemo da prelistavamo i novine od pre nekoliko dana, što moramo samo... Što moramo danas. Evo, mi smo ceo dan juče govorili o naslovnoj strani objekte. E sad, Duško Vukajlović ispred lista objektiva ovoga jutra sa nama. Ja moram sad da kažem, evo, to dokazuje da su neke novine dobre kad ih dva, tri dana čitate. Ne, ne, ne. I došao nam je doktor Belojević. Ali danas su novine odlične. Doktore, dobro jutro, dobar dan. Prvo od jučera. Čekajte, moramo prvo od juče, pošto nismo stigli doktora da ispitamo. Vi znate koliko mi doktoru Belojeviću verujemo. Sve što kaže. I to bez šale, to sad zvuči, pošto mi... Pa dobro. Da, ali ovo... Ali još više je ova naslovna strana učvrstila veru u tvoje naučna otkrića. Evo, ti si rekao da se vakcina ne prima silikonkama koje imaju plastična usta, zadnjicu, grudi. Da kod njih se to ne prima. Ja ne znam što su upotrebili silikonkama. Pa postoji muškarci koji stavljaju isto sve to. Kaže, vakcina ne deluje ako neko ima silikone. Bilo muško, bilo žensko. Ali neko to može biti da. Da, da, da. Vi ste odmah to razumeli da samo žene stavljaju. A čekaj, mi botoksi, ko ima botoksi, isto ne prima se vakcina. A to nije isto. To nije isto. Botoksi... Nije isto, ali se ne prima vakcina. Botoks je druga priča, to je toksin. A ovo je strano telo. E sad da mu objasnite, molim vas, bez šale, pošto ovako to deluje kao da je sada to... To je šokantno, prenele su sve svetske novine. Nema novina u Evropi, u Americi koje nisu o tome govorile. Juče svi su to preneli. Šta se dešava sa osobama? I ovo je tvoje naučno otkriće, lično, taj institut tvoj je to radio. Naravno da ne. Za narodno zdravlje Srbije. Da, naravno da ne. Ja sam naučnik koji čita nauku i bavi se naukom. Čekaj, ja prosto što u stranim novina naučni časopis. Ne direktno, zato što nije to istraživano u ovim radovima, nego je... E, to je lično tvoje istraživanje među silikonkama. Postoji sindrom kod žena u kojima je ugrađen silikon, zove se Aisha. Aisha piše se kao Asija, to je u stvari autoimuni sindrom indukovanih adjuvansa, odnosno autoimuni sindrom koji se javlja kod onih kojima se ugrađuje neko strano telo. Kao da je dobio autoimunu bolest. Sad, od prilike, to je nešto kao plastika, kao što je PVC. Zato to ne može... Kad ugradite PVC, ne. Da, ne može to da se širi ta boleština... Čekajte, Mariću, vi ste imali, nemojte mi zameriti, doktor, vi imate fantastične prosto teorije koje su se mnogi dokazale kao ispravne, pa zbog toga vam toliko je verujem. Međutim, Marić je rekao jednu isto također važnu stvar. Ne, ne, nije moje otkriće, to su instituti u Londonu, u Berlinu, u Vašingtonu, u Moskvi čak, da se ne samo vakcina ne prima kod silikonki, nego i korona. Da njima korona ne može ništa. Pa, je li ima tu istine u toj teoriji? Plastika, šta? Plastika sve trpi. Što bi korona napadala plastiku? Pa, naravno. Tu što reći, plastika sve trpi. To je plastika sve trpi. I korona ima emoć. Pa da. Jer nju i te silikone napadaju ćelije odbrambene iz organizma, ništa je ne mogu. Znate, ja bih volao da žene vide, znate šta je eksplantacija? Da, čujem. Da, eksplantacija suprotno je implantacija. To se radi onda kada krene loše. Ja bih volao da žene vide to, da dođu na operaciju i da vide kako izgleda to što se vadi. Uradila je grudi, uradila je zadnjicu, podmladila se jedno 30 godina, sela u avion u Rim da ide, u jednom času grudi su eksplodirale. I umalo se nije srušio avion, jedva se prizemljio. To je glavni događaj Marićeve nove knjige. Vi sad pitate naučnika koji se bavi medicinom i koji govori natura sanat. Ja stalno govorim priroda, priroda. Koji je najbolji način da žena postane privlačna? Ne, probiotik, ne znam. Ne znam. Pa sad ću da vam kažem, da rodi. Evo, Katarina, majka, dvoje dece. I što više rađe, to je ona privlačna. Prirodna lepota. Primila vakcinu, ne revakcinisala se. Pitajte muževe koje imaju 10 dece, da li su im žene privlačne? Jesu. Pa jesu, to su najčvršći znakovi. Čekaj, ti kažeš lude od njih. Izlude od njih, naravno. Ali u pozitivnom smislu. Pa dobro, oni su izludeli posle drugog, trećeg deteta. Tako mislite da se napravi 10 dece, tako što se čitaju novine. Dobro, otkud nam sada, ovo je vjerojatno Tijena iPhone.
Aha, ovo su telefoni. Evo, Tijana iPhone, koje ne može ni policija, ništa, ni ove mafijaške bande. Kakva korona, znači BVC. Korona, pa ona iznad korona. Šta hoću da kažem? Ženama se umjesto da im se kaže rađajte, povećat će vam se grudi, postaćete privlačne, dobit ćete sve što treba da dobijete, njima se ugrađuju silikoni i posredno im se kaže ne morate da rađate. To je antisrpska zavera tog uranja. To je ta amerikanizacija. Da se unište najlepše žene na svetu, to su Srpke. Ali vi ste rekli, samo da pomenemo, da ne bude sad zabune, ma i sad sve ovo zvuči kao da se mi šalimo, u stvari se uopšte ne šalimo. Rekli ste da to što se vadi, to bude... Tako reći, kao neka pihtijasta masa. To je užas. Fuj. Ali, s druge strane, ovo sve što govorimo je razlog tome zapravo da postoje ta neka istraživanja po kome su žene koje su imale implante bilo koje vrste, imale zaista reakciju nakon primanja vakcine u vidu osipa, alergija, gušenja i sličnih stvari. Da to se negde povezuje, da je sa tim, da kažemo... To su izveštaje i uglavnom su izveštaje odande, odakle ima najviše vakcina, to iz Amerike. Tamo je najviše ljudi vakcinisan. Profesor, nastavit ćemo i poslije vesti, a da se vratimo na današnji objektiv. Ovo je svetogrđe, ovo što mi možda pričamo, ali eto, izazvani smo mora. Zašto bi bilo svetogrđe? Pa čekaj, danas je bira patrijarh i mi pričamo o silikonka. Pa i ovo je život. Pa sve je život. Bira i sa ovima koji imaju silikon. Ajde, odšto sam rekao samo na dame i silikone, ali sve te dame i silikone na kraju završe u crkvi. Da li dođu same, da li ih neko dovede, ali... Primaju u crkvu, niko ne pravi pitanje. A niko ne treže pasoš. Crkva je mjesto za grešnike, nije za svetce. Ko zna kakve grešnice su postale i svetice i grešnici i svetitelji. Mislim da vi to najbolje znate kroz silne s kojima ste razgovarali. Pa da, ja s tim poštenim ljudima ne znam kako da razgovaram i sa tim lažnim. Ali nekako ovo sad što pominjemo, danas Srbija bira patrijarha i jeste, zanimljivo je da nikad manje mediji nisu... Može biti samo jedan. Da nikad manje mediji nisu pisali o tome... Ja pamtim izbor patrijarha prethodnog Irineja ili patrijarha Pavla, ali nekako je izlao kupno s nekim drugim silnim temama, piše se o kriminalu, piše se o svemu. I evo, tek na dan kad se bira patrijarh, u nekoliko novina je to glavna tema, a nije u svim. Sad i to je svetogrđe, vidio sam da u raznim kladionicama... Se klade na to ko će biti. Stvarno ima i to. Ne, nego oni njima ništa nije sveto u kladionicama. Oni se kladili koliko će biti mrtvih od korone u Srbiji. To su strašne stvari. Ja zaobilazim u široko luku te kladionice. Mislim da se ne klade samo kladioničari, da je sad mnogi su i tekako zainteresovani ko će danas biti izabran, ako bude danas, verovatno hoće, ali može da potraje nekoliko dana. Evo, dva poslednja patrijarha su bili outsideri. Niko nije se ni kladio, niti je verovo da će dobiti. Oni su bili neka kompromisna rešenja. Mislim, pokazalo se da su obojica bili patrijarci idealni za to vreme. I patrijarh Pavle za ono vreme 90-ih ratova, užasa, za Irinej, za stabilizaciju Srbije, za ovo vreme. Mnogo je uradio i u samoj crkvi. Zaboravljamo da je on očistio crkvu od mnogih vladika koji su bili, da kažem, u najmanju ruku kontroverzni, koji su imali neke afere koje su lukali iza sebe, raščinjeni. Upravo to se nije dešavalo decenijama, možda i vekovima. A s druge strane, uspeo da se završi hram Svetog Save, uz pomoć, naravno, države, ali je uradio nešto što mnogi pre njega nisu. Ko će sad biti danas izabran, zaista teško je predvideti. Ja zaista favoritim da će Sveti Duh da odluči. Vladika Lavrentije je revakcinisan i završio u bolnici. Evo, i to je zanimljivo. On je trebao da presedava. Pre neki dan smo imali u objektivu kao fotografiju dana upravo to kako se revakciniše Vladika Lavrentije i prvi je koji je vakcinisan uopšte, što je po meni pohvalno, koji je otišao i primio tu vakcinu. Međutim, evo, posle revakcine izgleda da je, da li je korona, da li je nešto drugo, on je juče završio u bolnici, neće biti danas na saboru, to ne znači da ne može biti izabran. Vladika Irinej Bulović je kandidat već u dva glasanja ranija. Irinej Bulović je neko ko decenijama vlada, da kažem, iz senke u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. A govori se da je on bio važniji od patrijarha dva puta. Bilo bi možda najpoštenije da on zaista i bude patrijarh i da se pokaže, mada sam izbor za patrijarha ne znači mnogo, patrijarh nema neku veliku moć. Svaki vladika je maltene patrijarh u svojoj eparhiji i on odlučuje o svemu. Evo vidimo, dok je patrijarh Irinej bio na tronu, kao portparol Svetog Sinoda, vladika
Irine je davao neke izjave koje nisu baš u skladu sa rečima patrijarha. I bio je najtvrđi čovek i govorilo se da treba slušati često njega, a ne patrijarha. Ali uz bažno počinšeg vladiku i mitropolita Amfilohija, Irine je bio jedan od najjačih ljudi u crkvi i ostao je trenutno sad. Ali je, po meni kažem, nije samo bitno ko će biti patrijarh. Verovatno možda se desi. Odlučit će na kraju Sveti Duh. Kad će se to desiti, ta odluka? Možda danas do 6 sati, ako ne bude danas do 6, onda se nastavlja sabor sutra. Ali mnogo je važno i ko će biti nove vladike. Pošto je ostalo upražnjeno nekoliko mesta sad u raznim eparhijama, mislim da će tu biti mnogo veća borba ko će od mladih monaha, kadrova ili starih, svejedno, doći na ta upražena mesta, jer opet time se dobija neka većina i u saboru i u sinodu. Biće mnogo, da kažem, tih igara prestola u crkvi narednih dana, meseci, ali danas nekako, po meni bi verovatno logično bilo da to bude vladika Irine i Bulović, ako ne on, možda neko od ljudi na koje se malo računa poput... Evo, vi ste pisali ko su favoriti. Poput Jefrema Banjalučkog... Vladika Lavrentije, vladika Irine i Bulović, vladika Jovan, mitropolit Hrizostom, vladika Joanikije, mitropolit Porfirije i vladika Grigorije. To su... To je sedam nekih koji slove za najveće favorite, ali svako od 34 episkopa koji imaju mogućnost da se kandiduju, ne mogu svi episkopi. Evo, samo da pojasnimo kratko. Dakle, patrijarh se bira tajnim glasanjem. Uži izbor za patrijarha ulaze trojica koji dobiju više od polovine glasova članova izabranog sabora. Što znači da to suštinski može da traje dokle god se ne dobije taj potreban broj da bi oni mogli da budu... Znači, nije dovoljno da jedan dobije većinu glasova. To nije to. Idu tri kandidata, moraju da budu tri. Trojica sa najviše glasova, pa u nekoliko krugova. I onda se stavljaju njihova imena u koverte i neko će da izvlači tu kovertu pa da vidimo. Evo, vi pišete Elon Musku, najbogatijem čoveku sveta, koji je pohvalio Bitcoin. On je samo napisao Bitcoin i Bitcoin je skočio u nebo, tako da sam ja doživeo veliku bruku. Moj sin je, eto, za 7 dana zaradio više nego što sam ja zaradio za čitav život. Evo, ove borbe na Bitcoinima, jer on je shvatio to vreme. Ali se tako može za dan da izgubi sve to i tekako. E sad, to nije vredeo ni... deseti deo od onoga što je uložio i prošle godine i pretprošle, ali sad je on bogač. A jesi proverio koliko ti je potrošio struje? Pošto i te kako se tu... Čini mi se da to ludarenje za Bitcoine... Ne, mi trošimo struje kao da imamo strugar. Ne, nego mi trošimo kao da imamo strugar u stanu. Otprilike toliko. A sad mene čudilo što je toliko struje potrošio. Ali mi ne razumemo još uvek ni šta je Bitcoin, ali da pohvalimo novo doba, Elon Musk, čovek koji stoji iza Tesla, električnih automobila, koji je sa Rusima napravio kosmičke projekte, koji najavljuje novu epohu u istoriji čovečanstva i vi objavljujete novi monetarni poredak koji će vladati svetom. Prvi put, a to posle starih Feničana, čini se da su oni bili ti koji su u upotrebu pustili novac, pojavljuje novac se polako povlači, da li metalni, da li ovaj papirni, kako smo znali, kreće neka kriptovaluta. Čekajte, mi još uvek nismo razumeli važnost vakcine. Znate li vi gde je nama Bitcoin? Polako. Neki su razumeli Bitcoin. Idemo, evo, čitajte. Juče je revakcinisana Katarina preporođena, prolepšala se od vakcine. Prosto promena silikoni ne trebaju, kažu, ko se vakciniše, ne trebaju silikoni i obrnut. Doktore, nastavljamo sa vama razgovor u narednim časovima našeg jutarnjeg programa. Duško, hvala, najlepše, čitamo Objektiv. A idemo kratko na EPP i nakon toga ostanite sa nama, pričamo i dalje ćemo nastaviti. Samo pričamo. Šta štampa.